Dobro si se setila da dođeš. Ja još nisam ni izašla. Gde da dođem? A da mi pomogneš, ruke su mi otpale dok ti čitaš te novine, ko da znaš da čitaš. Ha, ha, ha. Ako ovako izgledaš kad si duhovita, molim te se vrati u svoje prirodno stanje spremačice i ovo nismo. Nego šta je, priručnik za trudnice? E sad si stvarno preterala, Vanja. Ajde, jebote, pa pomozi mi, kičma mi je otpala. Svi ste se razbežali, samo ja radim. Ne mogu, idem u salon da probam venčanicu. E, vala i ti više da se udaš, pa ovaj tvoj otac možda i zaposli nekog. Ti si samo ljubomorna, Vanja. Na šta sam ljubomorna? Pa ti nisi htjela ni da se udaješ dok nisi saznala da ti je dečko bogati naslednik. Ti si ljubomorna jer znaš s kim će Bojan da radi. Jesam ti rekla da više ne pominješ to? Tebi je žao što više nisi sa Đorđem, a jedva si čekala da ga ostaviš. Priznaj mi. Bojane, ja ne znam, ti se jako čudno ponašaš prema meni u poslednje vreme, jer ja tebi smetam. Hajde, šta pričaš, Jelenu, što bi ti Bojanu smetala, je li tako, sine? Pa ne znam ja sad, Jelenu, zašto ti misliš da mi smetaš? Ne, mislim, ako ti, na primjer, Petar smete, ja te molim da to raspraviš sa njim. Ja samo želim da radim svoj posao. Ma znam, Jelena, pa šta ti je? A, i ko pita Bojana da li njemu šta smete ili ne smeta? Hajde, bogati, šta ima? Valjda sam ja neka glava ove kuće, dok se on ne oženi, bar. E, nego ti, Jelena, meni lepo na srpskom reci, šta znači to punomoćje? Punomoći znači da ja imam pristup jednom od vaših računa i da plaćam, naravno, ukoliko vi to meni odobrite. Zar ne zvuči logično? Pa da ti kažem, zvuči stvarno. Eto. Naravno, ukoliko se Bojan slaže. Ne, ja se slažem, majka. To je odlična ideja. Samo da vidim te papire. Da, ja sam. Da. To su uglavnom ovi računi koji su vezani za moj restoran i za Gorcin salon. Da. Tako je. Pa dobro, to je dobra ideja, majko. To je, mislim, znaš šta, mogu bi ja to da uzmem u stvari. Na mene. Ali ne. Da meni daš punomoć. Zato što sam ja sve već to naučio, a Albanci me vole i to bi sve išlo lakše. Ma bravo, sine. Pa bravo, pa to je moj sin. To je majkina, sinčina, ponos moj. On svašta zna, Jeleno. I da ti kažem, potpuno je u pravu. Što tebe da opterećujemo? Imaš posla i ovako preko glave, samo još treba i parama da se baviš. Ma ajde, molim te, a treba neku i svadbu da spremi. Prema tome, sve smo se dogovorili. E, meni sada čeka Đorđe, ja moram da idem jako brzo. E, a ide i majka, Pera i Goca će me ubiti. Sve smo se dogovorili. Ako ste mislili da ovo kraj, grdno ste se prevarili. Prijatno. Bote onaj ko te napravio. Daj, Vanja, šta ti je? Šta se ljutiš? Rekla sam ti da neću više da pričam o njemu i ti opet namerno to radiš. Evo, obećavam ti da ću ti sutra pomoći oko soba, stvarno ću ti pomoći. Ama, jel ti shvataš da se ne radi o sobama? Stvarno si nekad... Šta? Sebična i zla. Misliš samo na sebe, a sve nas ostale tretiraš ko svoje lutke. E da se ti sutra udeš za Đorđa, ja bi se radovala za tebe i pomogla bi ti. A jeli, šta ja radim? I rekla sam ti više Đorđa da mi ne pominješ. Znaš, moram da idem da probam venčanicu. Bojanu je jako bitno da budem prelepa i presrećan je. E, da vidim još koliko će dugo to da traje. Ajde, makar se raduj veštački, ako ne možeš stvarno, ljudi će da primete. Ja se radujem, ali sam i zabrinuta. Molim te, prekini više. Jel ti shvataš da Bojan nije glup? Ako shvati da dete nije njegovo, ti si ugasila. Dosta više sa tim, 100 puta sam ti rekla da je dete Bojano. E, mogu da se kladim da će dete da liči na ludog spasu. Mukni više, čuće nas neko. A ko će da nas čuje? Ti shvataš da dete nije mala stvar. Ti se igraš sa životom. Znaš šta? Ajde idi, idi, tako je najbolje. E, ajde idi ti na probu venčanice. E, pa da znaš da hoću. A tebi bi bilo najbolje da spremiš novčanik zato što su kumovi ti koji plaćaju sve. Milionerka. Kako me nervira, nekad moglo bi da je udavim. Spaso, otkud ti? Evo... Koliko dugo ti stojiš ovde? Šta si čuo? Pre sekund sam došao, ne znam. Pa što onda bleneš u mene kod tele? Ja sam neko prasetio neki mozak, pa mi ovde stoji, hoću da... Evo budalo, šta si uradio?
Ja vas spasu, jebem ti leva sludi. O, ljudi moji. Puđe. Izgleda ovo loše, znaš. Brate, ništa ne bi uspio bez tebe. Stavi ono u dvorište. Stavio sam, ima tamo 6 i napolje još 4. To je to. Še popijemo nešto, brate. Hajde, daj. Imam samo... Daj onu Mikijevu rakiju. Pa samo to imam, brate. Najživ ti meni bio. Nije izlapila. Ja ne znam da li smijem da pijem s tobom, sad si mi gazda. Aha. Uf, dobro. Nego ajmo mi na ozbiljne teme. Poslao sam ti 3 jelovnika, ništa mi nisi rekao. A nisam, brate. Plašim se da se ne naljutiš. Ako ćeš sad da me otpustiš, bolje me ubij. Nije to otpuštanje, mislim. Ja sam mislio da ti mene posavetuješ. Ja sam mislio za početak, zbog para, da ja pravim gostima jaje na oko, kajganu, da... poparu... Da... Ne, vidi, znaš šta. Jedino ovi zahvati sa ribom i sa srnećim tim gulašem i to, mislim da je to mnogo fancy, znaš. To je loš znak. Šta? To je baš loš znak. Što? Ma ne znam da li ćemo moći uopšte da otvorimo restoran. Šta pričaš? Taj jelovnik, to je moj diplomski jelovnik. U taj jelovnik ja sam uložio celog sebe, taj jelovnik. Taj jelovnik, to sam ja. A dobro, Đole, nisam mislio da... Mislim, zezo sam se malo. Mislio sam da, ono, ne znam, ono, uzmemo isto što si ti. Tvoj fazon samo starinska jela što smo pričali. Šta je? Ali ti misliš da si ti jedini zajebant ovde? Ma idi! Može, sve može, naravno da može. Evo ti. Ajde, živi. Niste ni otvorili lokala, već ste učili u flašu. O, deda Dule. Dođi neko. Ajde s nama. Juk, izvini, Maro. Ništa. Nego sam se zagledala, ova ima turbo motor sa 4 cilindra, kaže. Da. Šta je moj Jugo za ovo? Kako si se prevalila da kreneš s nama ko na filmu? E pa to zato što sam ja prirodni talenat. Mala, ti misliš da mene nisu zvali za filmove? E, zvao me jedan, pa ide u Amsterdam, pa za Minhen, tamo se kažu najveća plaća. Ali razmišljam ja, pa kako ja da glumim na stranskom jeziku kad ni svoj ne govorim kako treba? Ja mislim, Drino, da su tebe zvali za ove filmove gde se manje priča. Bravo, Petre, za Nemi film si odličan. Goca, Ćero, Nemi filmovi se odavno više ne snimaju. Ma, mislim, nisam na to mislio. Mano, nebitno je. Meni se ovaj auto sviđa. Ja sam ga baš jučer proveravao na sajtu i dobar je za bezbednost. Mislim da bi njega trebali da uzimo. Nema šanse, pa vidi koliki je, bre. Jesi normalan da ću ovo da perem? Ćuti, bre, Drino, ko tebe šta pita? Alo, mala, kako ti razgovaraš sa Drinom? Majka, meni se ovo ne sviđa. Niko te ne vidi, bre, nekako propadneš. Pa jeste, od sve u pravu si, ali to je nama i potrebno da nas niko ne vidi, da radi obezbeđenja. Teloranitelju, ti možda jesi i lep i zategnut i sve to, ali misliš, brate, da se u sve razumeš. Ali da ti kaže nešto tvoja Drina, u gocu se ne razumeš, ič. Napokon si rekla nešto pametno. Slušaj, ja bre hoću da cijelo selo padne na dupe kad me vidi, razumeš? Hoću da se svi pitaju ko zna koliko je ovo platilo. E pa neće moći, neće moći, Ćero. Nećeš ti meni da budeš ko Neo Pajdare. Ne zvala se ja Mara Rakitić, znaš? Majka, molim te, hoću jedan auto za sebe, ovo je mi nešto bez veze. Pero, sine. Nema od ovog ništa. Idemo odmah. Mara, ste vi sigurni? Sigurno. Sigurna 100%. Goco, izlazi iz kola, Drino, idemo. Prijatelju, hvala, doviđenja. Jel vidiš? Ti si sve pokvarila, da ti kažem. Ako mi kola ne kupi, od tvoje platit ću ga kupim, znaš? Mi te vrbeži, da. Jel imaš neku vizit kartu, nešto?
Mislim, zbog džipa ja da to nešto. Jao, Ratomir, što imaš lepo ime. Ja sam Drina, brate. Mora da ide Mara, me zove, ću da se vratim. Drino? Mogu da otvorim? Izvinite. Zaglavila sam se. Šta kažeš, deda? Kakvi smo majstori, a? A šta je bilo, deko? Ajde, Dule, dođi, sedi s nama. Ajde, dođi. Ništa. Ajde. Ovo su malo bile suze radostice. Sunce vam, Žarko, poljubim. O, pravo čudo, a? Pravi pravcati restoran. Da vidiš te kad ga budemo ženili. Pazi, deda, ovo će sve biti u cveću, u dekoru. A Đorđe će da se pobrine za jelovnik. Ima i kavurba da bude za deda Duleta. Ali, na novi način. A svadba, deda, svadba će da bude spektakularna, vidjet ćeš. Je li savjet ima da nosi najlepšu venčanicu? Može? Pa može. E, neka sam doživeo da imaš ono što sam ja ceo život sanjao. Sad mogu mirno i da umrem. Upu daleko bilo. Drži ovo, otvori. Za mene? Pa da. To je da znaš šta je sreća. Ne u parama. Ne. Ne, nego mi. To tu, to je sreća. To tu. I da je okačeš. Ovo, kako se zove ovaj restoran? A nismo još ime smislili. A naša priča. Kako? Ček, ovo je dobro. Zašto baš naša priča? Pa to je naša priča. Za sve pare koje smo dobili, za sve ono što smo uradili, to smo mi. Pravo si, deda. Ovo jeste naša priča. Sad će deda da vam pokaže kako se naliva. Ajde, na zdravlje. Na zdravlje. Dobro je da si uopšte uspela da dođeš. Dizajnerka je htela da ode. Izvini, Elena, bilo mi muka. Zato sam kasnila. Dobro, i kako ti se čini? To je već peta koju probaš. Ako ti žuriš, možemo mi i sutra. Ne. Samo ti polako, to ćemo sve sad da završimo. Dobro veče. Šta je, vi još niste završili sa isprobavanjem, a? Izvinite, ja sam kriva, kasnila sam. Mara, ovo je naša dizajnerka. Zdravo, ćero, izvini, ja mrtva sam. Ubiše me noge, pa ceo dan šeta. Kako je bilo mesno? Nismo ni otišli, moramo sutra. A kola? Kupljeno. Odlično, ja sam već zaprimila što vas nema. Ma, Goca se naljutila što nisam htela da je kupim auto, pa smo išli u restoran da se raspološi. Gotova sam, hoćete da vidite? Ja što ćemo, ajde. Ne! Šta ti je? Molim vas, ne. Na internetu piše da je to loša sreća, mi smo s maldoženjene strane. Pa šta pričaš, kakve veze ima sa čije smo strane, pa mi smo svi našli ovde. Dođi, ćero! Eto, i posle sam ja luda i suverna. Nemoj još, Jelisaveta! Izađi sad, sami smo. Da vidim? Odlično. Neko je rekao da je brak kao tvrđava pod opsadom. Oni koji su bez njega žele unutra, a oni koji su unutra žele napolje. Od svega toga Jelisaveta ima samo tvrđavu laži, koju je sama sazidala oko sebe. Ipak pravo pitanje glasi,
Da li je ostavila izlaz za slučaj opasnosti? Ili ljudi poput Silvije mogu zauvek zarobiti? Bože, koliko sam srećna što smo konačno pronašle venčanicu. Da, i ta je bila najskuplja. Ali jedna je snajka. Jel se tako kaže kod vas? Pa nego kako. Nego još samo jednu stvar da rešim i onda mogu da budem potpuno srećna. Aha. Jel mogu da ti se poverim? Bože, pa naravno. Ti si praktično član porodice, a ja radim sve za porodicu. Bojan ima neku glupu ideju da mi idemo na putovanje kamp Prikolića. Aha, dobro. Mislim, on kaže da se šali, ali znam ja njega. A tebi se to ne sviđa? Pa naravno da mi se ne sviđa. Aha. Mislim, kad već ima toliko para, može ženu da odvede na Sejšele, Karibe, na neko luksuzno putovanje, zar ne? Pa da znaš da si u pravu. Ali moram ti reći nešto. Ma... Vi ste prava ljubav, ona istinska, jel da? Znam. Isto i ja to kažem. Do kraja života. E, kad smo već kod toga, mislim da je vreme da ti ja popričamo o predbračnom ugovoru. Izvoli. A šta to tačno znači predbračni ugovor? Daj, Elisaveta. Pa nemoguće da ne znaš da ljudi koji imaju novca prave takve ugovore. U krajnjem slučaju čitala si u časopisima o poznatima, zar ne? A Bojan tražio to? Nije još uvek. Ali znaš šta? Ja više nisam samo Marin life coach. Ja sam i menadžer ove porodice. Koja ima puno novca. Ti to već znaš. A šta to znači onda da ja kao njegova žena neću imati nikakva prava, ja? Ne. Bože, sačuj. Pa baš zbog toga to radim. Da utvrdimo uslove, šta ti dobiješ u slučaju razvoda ili ako napraviš neku glupost, ali nećeš. Mislim, podela imovine i neke sitnice, eto tako. A možemo, molim te, sad malo da pričamo o venčanici i o tome neki drugi put? Izvini, molim. Izvini, molim te, naravno. Ti ćeš biti najlepša mlada koju je ovo selo ikad vidjelo. Ajmo, živjela. U to ime. U to ime. Nije loše, Mara pravila. Usto mi nešto retko kafa ispala. On nije tu. Otišao ranom zora. Nije razgovarao sa mnom nikad je došao. A ja ga nisam ništa pitala. Pa što nisi? A ne znam, Ognjene. Osjećala sam da treba da ćutim. Da. To je zato što misliš da si kriva, znam ti. A možda smo stvarno preterali. Možda sam ja napravila najveću grešku. Ne, on je preterao, a ti si samo htjela da učiniš dobro delo. Jeste, ali ipak on je glavni u ambulanti. Mislim, to je njegovo radno mesto, a ja... Šta? Nisam mu rekla. Nisam se posavetovala sa njim, ispalo je kao da ga zaobilazim. Pa je li to tačno? Ne. Samo sam bila uzbuđena i zaboravila sam. To je cela istina. Slušaj, ti si htjela da pomogneš toj devojci, ili tako? A on je svojom sujetom sve sjebao. Opsovao si. Ti nikad ne psuješ. A jesam, jebi ga. Evo opet. Da prostiš, Bože. A znaš koliko mi je drago da sam te nasmejao? Mnogo. Ja ovo nisam raspoložena ni za koga. Ko je sad? Evo! E, Vanja, otko ti? Moram da pričam sa Terezom pod hitno. Aha, izvoli. Uđi, uđi, slobodno. Uđi, Vanja. Ja i ovako moram do mesne zajednice. Bože, nešto organizuje. Opet ga uhvatilo ono njegovo ludilo. Super je što si došla. Ništa, vi se lepo ispričajte, a ja moram da idem. Kasno. Vidimo se.
Baš si me iznenadila. Naravno, vrata moje kuće su ti uvek otvorene. Donela sam ti nešto. Jao, tvoji kolačići sa cimetom. Nisam ih jela od kad si otišla. A u stvari sam došla da popričamo nešto. Šta je bilo? Ba, znam da nije moja stvar, ali malo sam se uplašila juče. Šta se desilo? Šta neko te je dirao? Ne, nije. Moja komšinica je juče videla Andriju kako izlazi besan iz kuće i lupa vratima. Kaže da je pričao sam sa sobom i da je izgledao kao lud. Ja sam kriva, veruj mi. Ma nisi ti kriva, znam ja njega. Šta pričaš to? Šta znači to znam ja njega? Čuješ da te pitam? Slušaj me dobro. Više nemamo vremena za gubljenje. Prelazimo na drugu fazu našeg plana. Znate šta vam je činiti? Tako je. Kako se zove? Mi su do sad, majko. Jovo, ljudi, jovo. Što me žulja sedište od ovog našeg novog auta. Ja da imam auto, mene ne bi ništa žuljalo. Je, samo ti još auto fali, jedva sam prebrinula to što si kurao. Majka, se sećaš kad je onim nunčakama sekundu svinjeti? Ma to kad je bio mali, a jedva smo previdjeli ovo kad mlatiš onim nožem. To nisu nunčake, nego japanski noževi, a sad vrlo dobro znam šta radi. Ma čuti, mora jedva smo ti očuli. Ako hoćeš da pozovemo Filipa, kaži samo šta te boli. Glava njega boli, glava. To je ludo da svet vidio nije. Ma jok, radim gimnastiku s Petrom, znaš. I kad uđem u novo auto, onda nažuljam ovaj zadnji deo... Kako se zove? Čuti, bre. A dobro, zimu. Čuješ šta te pitam? Kad sam rekla znam ja njega, mislila sam da znam njegovu narav. On je moralan čovek koji voli da je sve po nekim pravilima. Upravo si. Izvini što sam dreknula, samo ovaj put nije on kriv. A šta se desilo? Pa Filip leči neku devojčicu sa glaukomom, čiji su roditelji siromašni, ja sam htela da pomognem. Da joj pokažem da može i ovako da se živi. Zato treba da te hvali, a ne da te grdi. Ako mene pitaš, on tebi mnogo seče krila. Banja, ja tebe mnogo volim, ali sad preteruješ. Izvini, nisam tako mislila. I nisi jedina. Znam da me svi volite, ali... On je šef ambulante i morao je da zna. I u ostalom, gde bih ja bila da mi nije njega svih ovih godina? Misliš da je sa mnom lako živeti, pomagati mi, boriti se sa mojom nervozom? Pa ne znam. Naravno da ne znaš. Svi ste vi otišli kada je postalo gadno. Svi. Osim Andrije i mog brata. Daj ovo, ljudi, šta se desilo? Maro, draga naša Maro, okupio sam tvoje bližnje da doprinesu ovom svečanom trenutku. Kupili ti nešto od tvojih para? Goco, nemoj Božidare, molim te više da okupljaš, meni prošli put uzeše dete, ako Boga znaš, nemoj. Dobro, Maro, bilo pa prošlo, sve se dobro završilo. Dakle, sada je taj svečani trenutak kada će tvoja dobra duša i milo srce da zarone u večnost. Bože, ajde bre, radnije da. Ajde, brate Bože, pa ne živimo sve na državnim jaslama. Ara, tvoji brižnji su malo nestrpljivi, ali sa dobrim razlogom. Šta je ovo, Božidare? Aplauz bre, ajde. Pa lepo je. Kakav bezobrazluk. Stavili Marinu sliku. Jel možeš ti to da zamisliš, Ljubomire? Posred mesne zajednice, Marin portret. Marina slika. Dobro. Šta je sa tobom, Ljubomir? Ljubomir? Jel ti mene čuješ? Šta ti je? Već mesec dana me ignorišeš. Samo ćutiš.
Jel ti to majci nešto skrivaš? Majko, tebi se nešto pokvarilo u mozgu, zaista. Šta ima ja to da krijem od tebe? Šta? Bolje bi ti bilo da si odan svojima. Ljudi, jel znate kako mi je lepa venčanica? Izgledaću kao prava princeza. Princeza od tezge, pošto je princ sa pijaca. Ljubav, tate, pusti ti babu. Danas su joj očnjaci posebno naoštreni. Tata, nešto sam htjela da pričam s tobom. Šta? Da nije nešto za bebu? Jel' kod tebe onaj sportski crveni? Jeste, god su kod mene. Imaš ovaj sunset crveni, flash crveni, carbon steels, sivi. Dobro, jel' full oprema? Jeste, full oprema, Gordana. Šta me pitaš te gluposti? E, a da kupimo kabrio? Vidi, automobil treba da ima dosta prostora, da može da povuče, da bude jak. Šta će ti kabrio? Ajde. Znaš li da ona meni ladno rekla da neće da mi kupi kola? Ta šta? Šta će tebi kola, ko da ti ideš, ajde? Kako šta će mi kola? Trebaju mi. Pa ako nekom treba automobil, onda sam to ja, čoveč. Treba da dobijem det, treba da otvorim restoran. Znaš koliko ću ja da se vozikam okolo? Znate šta, deca, ako sam ja išta uradila s vama, to je što ne umete ništa da sakrijete. Evo, čulo vas Brina u kući. Neverovatni ste. Danas ceo svet popunjava te predbračne ugovore. To je sad tako moda, sem toga, oni su ljudi sad bogati. A znam, tata, ali nervira me zato što onda ispada kao da mi ne veruju. Da. Ali najvažnije je da Bojan tebe voli i da ćeš ti njemu da rodiš dete. Razumeš? A ova žena što radi kod njih, pa mora i ona nekako da zaradi platu. Zato i smislila te ugovori i ta čuda. A jeste, ma nisam ništa još potpisala, nisam ni sa Bojanom pričala. Odlično, i nemoj. Dok Bojan ne završi ovaj restoran što sad radi. Mnogo je pod velikim pritiskom. I ja to vrlo dobro znam. Nego, jel znaš ti da ja svaki dan razmišljam koliko bi mama bila srećna da me vidi? Ja. Sigurno bi mi kuvala one njene džakonije. Ja je tačno. Tačno mogu da je vidim kako nas gleda od ozgo i kaže Ljubomire! Jelisaveta voli uvek nešto da radi. Nemoj da je pustiš da sedi zaludno. Pomozi svome tati. Idi mi nađi spasu da ga ja ne bi tražio. Ceo dan se negde smuca. To mi nikako neće biti problem. Ti, čero, kola pa kola. Pa polako, bit će kola. Osim toga, Bojan valjda prvo treba da dobije auto, pa onda ti. Molim lepo. E, to je zato što sam ja mlađa i što sam žensko. Nije tačno, nego to je zato što su Bojanu kola potrebnija. A i onih još uvek nema. Bar ja, koliko se sećam, nisam ukupila. Pa je li tako, sine? Tako je, majka. Pa tako je. Prema tome, gledajte te mašine, birajte, a ja ću onda da vidim da ću, kad ću i šta ću. A vidi. E da, Maro, čestitam na portretu. Baš lep gest. Ajde, bogati, Jeleno, ženo, kakav gest. Samo što nisam u zemlju propala tamo. Budala me stavlja na zid, koda sam ikona, Bože me oprosti. Dobro, što si se onda zahvaljivala onako? Pa šta da mu kažem? Baci to sranje u smeće, pa ne ide, brate. Dobro, majka, nemoj sad da se dureš toliko. Čovjek je samo tada da ti se zahvali što si dala na liki par. Pa kako ne bi dala? Normalno sam dala kad imam. Pa valjda bi svako dao kad ima. Pa tako, Jeleno? Ne znam, nisam sigurna. Da, Maro, hoću da razgovaram sa vama o nečemu važnom. E, da ga jebeš, opet neko sranje. Nije. A? Nije. Ali nije, dobro. Idiote, Spaso. Jubre, Spaso, što si toliko glup? Na koga?
nek ti je sad ovako. Neka kad se kući spasa, kući se. A dete možda tvoje, jo. Ko te tero, idiote jedan? Jo, ubići me za primjer. Spaso, otvori. Spaso, ajde otvori, znam da si tu. Jel me čuješ? Čekaj, jel te Drina dirala? E, čuće me ovog puta kad mi dohvatim... Nije, ovog puta nije Drina. Radi se o punomoću. Ženska glava, ti si trudna i udaješ se. Pa? Kakve to veze ima s tobom? Se namećem da ne bih postao sumnjiv. Videla si onaj mali kako me gleda. Hm? I šta je sa kutijom koji si nešto? Posle ja ništa da radim, a? Da me ti pričam, sve sama radim. Uči, spaj se. Postoji jedna stvar koju ne znam kako da rešim. Još si ljut? A jesam, ali ne na tebe. Nego na Filipa. Na sebe sam ljut. Sam reagovao kod imam 15 godina. Jebem u mater ko u štali, mislim, izvinjavam se, stvarno nisam htela. Krivo mi, što bre sve ovako na jadi bez... Mama, šta ti je, nemoj ti da se izvinjavam. Pa bez tebe bi bilo još i gore. Ja sam čula da si ti jedna mlada devojka koja ima problema sa vidom i koja bi trebalo uskoro da započne lečenje. Ne, ali ne shvatati. Ja neću oslepeti. Mislim, mene su roditelji doveli ovde samo da bi ozdravila. Ti znaš kako ja umem da nateram muškarca da mi jede iz ruke. E, slušaj, nema to da radiš, mlada. Znaš što se duriš? Nije prvi put da sprovodimo tu taktiku. Ej, rekli smo samo u nužnoj situaciji. Šta je bilo, ljubavi? Šta je sad? Nemoj da se praviš da ne znaš šta mi je Elena tražila. Ne znam, mare mi. Kad sam probala venčanicu, pričala mi o predbračnom ugovoru. Molim. Vidi, imam nešto jako važno da vam kažem. Nešto od čega će se promeniti život svih ljudi u selu. Ajde, vidimo se.